Yeah. Hajde. Hajde više. Ma ne znam nekako bi ovo neprirodna pozicija. Sigurno da je to ta pozicija. Jeste, jeste. Hajde, hajde. Za vijesti. Jeste, ba, hajde. Mogu pričat najbolje ovako, mislim, znaš. Vidim se, dobro. Vidiš, vidiš, hajde, hajde. Dokle se vidim. Sve, sve, previše. Jo. Mislim da ću mi infarkt ufat. Hajde, hajde. Ma nije nekako mi pozicija neprirodna, bila ne mogu ovako da se... Što? Ne mogu se uspostaviti. Hajde, dobro je, dobro je. Da, i onda, sad malo, prekini, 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 prekini.